Jel misliš da je meni okej da slušam kako se moje mama i dečko raspravljaju? A samo znam da je želela najbolje za mene, kako za mene, tako i za tebe. Nenormalnu mamu da slušam vaše svađe. Jel misliš da je meni okej da slušam kako se moje mama i dečko raspravljaju? A samo znam da je želela najbolje za mene, kako za mene, tako i za tebe. Nenormalnu mamu da slušam vaše svađe. Jel misliš da je meni okej da slušam kako se moje mama i dečko raspravljaju? A samo znam da je želela najbolje za mene, kako za mene, tako i za tebe. Okay.